Dobar dan. Dobar dan. Ok, dobro. Veljko, samo ćeš mi minute pričati, ok? Veljo, može. Bravo, prednost. Igraj! Ruke! Pomozi! Poveri!
Mora se bro! Još! Ti stane! Staje mali! Traje roći! Mirno! Tu još! Staje! Gazi ga! Probaj! Vamos gol! Bravo, Džamo! I vreme to bilo. To je bilo vreme. A sve ne govorim. Mislim da je sve igrač, tako? Samo minut, kaži mi. Sada sreći. Saške u pauzu. Može se nešto. 82. Ovaj jako tu. Ovaj ide i ovako.